Naš posljednji takmičar, Zoran Đinđić. Naš sljedeći takmičar, gospodin Zoran Đinđić, rođen 1952. godine u bosanskom Šamcu. Živi i radi u Beogradu trenutno, doktor filozofije, u publici trenutno sa nama. Sin Luka. Sin Luka. Daje podršku. Veliki pozdrav za sina Luku koji daje podršku. A kod kuće? Kod kuće je čerka Jovana i supruga Ružica. I supruga Ružica. I pas Poki i... Koje rase pas imali smo? Nije besednji. Rottweiler. Rottweiler. Da. Govorite nemački, engleski i volite akcijne filmove. Kako vam se sviđa ova naša akcija ovdje danas? Pa zavisi od rezultata. Od rezultata. Volim filme sa happy endom. Pozitivnim rezultatom, da. Dobro. Nadate se da ćete osvojiti što više para, naravno sve ide u humanitarne svrhe. Vi ste se odlučili za... Pa ja sam se odlučio da novac ako ga osvojim ide za decu bez jednog ili oba roditelja na Kosovo i Metohiji. To znači za decu kojima su roditelji izgubili život 98. i 99. godine u tragičnim događajima. Njih ima 119 koji trenutno žive na Kosovo i Metohiji. U zavisnosti od sume ima još 65 dece sa posebnim problemima, znači invalida dece. Sad zavisi od sume, znači ako bude malo više, onda jedni i drugi, ako bude manje, onda ova deca bez roditelja. Mogu vam reći da je kod nas situacija uvek ista. 15 pitanja, 3 miliona dinara, 2 zagarantovane sume i 3 vrste pomoći. Znači imate 3 vrste pomoći, to su pola-pola, pozvati prijatelja i pitajte publiku, možete ih iskoristiti u svakom trenutku. Zorane, ste spremni? Naravno. Onda nastavljamo sa kvizom. Prvo pitanje za 300 dinara. Prvo pitanje glasi. Brigo moja pređi na drugoga, trećega, četvrtoga, petoga. Državni budžet. Petoga, da. Pa s obzirom da sam ja zadužen za državni budžet, ja bih više volio ako može da pređe na drugoga. Na drugoga, da. Na drugoga. Konačno odgovor. Konačno odgovor na drugoga. Ovo je tačan odgovor, 300 dinara. Nije vam loš ovaj kviz, ja ću postati ovaj iz budžeta da dođe ovdje da zarade malo. Idemo odgovor na drugo pitanje za 600 dinara. Pitanje glasi. Koja od ovih poznatih građevina se nalazi u Moskvi? Šenbrun? Kremlj? Taj Mahal? Koloseum? Vi niste posjetili ste sve. Da ne pozivam publiku u pomoć Kremlju, naravno. Kremlj. Konačan odgovor? Kremlj? Naravno je tačan odgovor, 600 dinara. Hrašo, hrašo, očin hrašo. Da, da, da. Opšti naziv za tvrđevu u Rusiji, u Moskvi izgrađen u 15. veku. Idemo na treće pitanje za 900 dinara. Treće pitanje glasi. Pobedniku na olimpijskim igrama sleduje bakarni pehar, srebrna statua, zlatna medalja, bronzani prst. Pa, ko već uspe da pobedi, ja mislim da mu... Damo zlatnu medalju. Damo zlatnu medalju. To je konačno odgovor. I tačno, naravno, 900 dinara. Posljedna zlatna medalja dodeljena je na olimpijskim igrama 912. godine, 1912. a sada su pozlaćene. Ali ovih 900 dinara je pravih 900 dinara. To nisam znao. Sada to pitali, izgubio ovih 900 dinara. Možda je to 14. pitanje, 15. Vidjet ćemo. Idemo na četvrto pitanje za 1500 dinara. Četvrto pitanje glasi. Odakle potiču Siki? Indija? Koreja, Ekvador, Maroko. Indija. Konačan odgovor. Konačan odgovor Indija. Tačan odgovor. Četvrto pitanje glasi. Erich Maria Remark napisao je roman Tri musketara, Rat i sećanja, Družina prstena, Tri ratna druga. Slučajno sam pročitao sve romane Remarkove u detinjstvu. Moje prvo razočarenje u nastavnike bilo je kada sam pitao moju nastavnicu književnosti u 5. razredu osnovne škole da li je to muški ili ženski pisac. Pošto ovo Marija mi je malo bilo čudno i ona nije znala. Tri ratna druga. To je konačan odgovor. Tri ratna druga. A tačan odgovor? Tri ratna druga, naravno. 3000 dinara, prva za garantovana suma. Idemo na šesto pitanje za 6000 dinara. Počinju malo teža pitanja. Rekli ste da niste imali tremu na početku, sada? Još ne. Vidimo. Šesto pitanje glasi. Nenad Čanak je po zanimanju
Da. Košarkaš? Pevač? Motociklista? Maršal. Ovako, ja znam dva Nenada Čanka. Jedan koji bi voleo da bude maršal i jedan koji je košarkaš. Sad pretpostavljam da je ovde se odnosi pitanja na njihovo aktualno stanje. Dakle, Nenad Čanak je košarkaš Partizana, krilni centar. Pratite košarku, apsolutno. Da, pratim košarku, da. Navijate za Partizan? Za Zvezdu. Za Zvezdu? Da, ali gledam i Partizan kad igra sa, sa stranima, da. Znači, Nenad Čanak ovaj na koga svi mislite da je košarkaš, a ovaj drugi... Na košarkaš. Ovaj drugi, ako postane maršal, možda neko u sledećim kvizovima dobije njega. Konačan? Da, da, košarkaš. Košarkaš. A tačan odgovor nije maršal, već zaista košarka 6000 dinara, ovo je tačan odgovor. Idemo na sedmo pitanje za 12.000 dinara. Sedmo pitanje glasi. Poražen je na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama 2000. godine. Znate odgovor? Pa mogu da vam od 45. do 2000. da kažem koje nemojte, se učestvovao recite mi, recite na mi. Izborima. Al Gore je bio 2000. godine protiv Busha. Pre toga je bio Clinton sa Dolom. Pre toga je bio Bush sa Clintonom. Pre toga je bio... Ne. Idemo na 2002. godinu. 2000. godine. Al Gore je izgubio od Busha. Sigurno ste, da. Ako se ne pojavi Al Gore? Na izborima koji su bili sporni u Kaliforniji se brojalo dve sedmice posle toga još uvek. I podsjeća malo na... Na neku situaciju? Na neke... Podsjeća vas na... Balkanske države, da. Možda. Ali one od ranije, ne od ne sada. Sada su izbori okej. Sada? Da. Ovde još nema ništa kod mene. Rekli ste Al Gore? Da, Al Gore, ali... Ako se ne pojavi Al Gore? Tužit ćete kvije. Tužit ću vas, da. molim da se pojavali. Idemo. Bill Clinton. Ross Perot. Dick Cheney. Al Gore. Vaš konačan odgovor? Ostaje. Al Gore. Da. A tačan odgovor, naravno, Al Gore. 12.000 dinara, tačan odgovor. Nakon dugotrajnog brojenja glasova na Floridi, kao što ste rekli. 8 pitanja do 3 miliona dinara. Malo zvuči. Ali... A evo, skoro pola je, da? Skoro pola. Malo zrno po zrno. Idemo na neko 12. pitanje, zrno po zrno. Zrno po zrno, 15. pitanje. Ne, da li je torta ili je pogačaj, nije. Da. Osmo pitanje donosi 24.000. Da. Osmo pitanje glasi. Godinama je bila najbolja takmičarka Jugoslavije u mačevanju. Pratite mačevanje? Ne. Ne, dobro. Milena Reljina. Milunka Lazarević. Ona nije, ne znam. Lada Skender. Vera Jeftimijades. Mogu da tražim pomoć publike? Možete tražiti pomoć publike. Znači Milunka Lazarević nije i Lada Skender nije. Ostaje Milena Reljina pomoć... i Vera Jeftimijades, znači od te dve. Evo, ponovite, pomoć. Dakle, pomoć. Između Vere Jeftimijades i Milene Reljine treba mi pomoć. Vidimo da će biti neko za ove druge, možda ipak. Molim publiku da se pripremi i uzme tastere u ruke. Ja ću još jednom pročitati pitanje. Pitanje glasi. Godinama je bila najbolja takmičarka Jugoslavije u mačevanju. A. Milena Reljina. B. Milunka Lazarević. C. Lada Skender. D. Vera Jeftimijades. Glasajte. Glasajte, mislim tu, nemojte. Glasajte sad. U, 18% Milena Reljina, 8% Milunka Lazarević, 3% Lada Skender, 71% Vera Jeftimijades. Zabrinjavaju me ovi što su 8 ili koliko za Milunku Lazarević, pošto... Opozicija. Da, da. Vidim da ima opoziciju. Znači... Nije bitno da li je tačno, bitno da je suprotno. Nije tačno. D. Da, Vera Jeftimijades. Da. Verujete publici. Da. Kome da ne verujem, kome da verujem ako ne verujem publici? A. Nemojte samo da ne bude. Vaš konačan odgovor? A, de. Vera Jeftimijades. Da ste poslušali 18% publike i rekli Milena Reljina,
Šta bi se desilo? Ne biste bili pravo, ovo je tačan odgovor. 24.000 dinara. Hvala. Hvala publika. Sada pitanje do 3 miliona dinara. Dve vrste pomoći. Pomoć kompjutera, pomoć prijatelja. Zorane, naravno, možete i odustati u svakom trenutku i poneti do tada zarađenu sumu, ali nemojte odustati pre nego što iskoristite ove pomoći. Da, da, pa i malo je. Malo je. Za 100 dece, 24.000. Idemo dalje. Idemo dalje, da. Idemo na deveto pitanje za 48.000 dinara. Deveto pitanje glasi. U zalivu svinja propala je invazija na... I ovo znate. Mogu bi... Sada... Zatvorenih očiju. Seminarski rad da vam napišem za 15 minuta. O zalivu svinja. O zalivu svinja. Dobre. April 1961. Posle 5 meseci na položaju Kennedy dobija pogrešne informacije od CIA da će na Kubi da izbije ustanak ako izvrši invaziju, što je naravno bila greška. Pišem beleške. Znači, u zalivu svinja propala je invazija na Kubu u aprilu 61. godine. Da vidimo da će se pojaviti Kuba. Molim reži da se pojavi Kuba. Evo, Kuba, idemo dalje. Sad je lakše. Koreja, Filipine i Libija. Naravno, konačan odgovor. Konačan odgovor je Kuba. Konačan odgovor Kuba. I samo... tačan odgovor, naravno... Kuba. I samo nastavite tako. Da. Da hvatam beleške ili da... Ne, ovo pitanje, da. Idemo na deseto pitanje za 96.000 dinara. Deseto pitanje glasi. Kompanija JAT osnovana je 1927. godine pod imenom Aeroput, Avioput, Aerolinija, Aviolinija. To ne znam, ali ajde da... Seminarski neki, ne bi ne. Dobro, sad, novo mi je da sam saznao da je 27. osnovana, to je jedna vrlo, vrlo stara kompanija i ugledna. Avioput i... Avio sigurno nije, zato što se sada zove aerotransport, znači nešto je sa aero. Znači možda bude aeroput ili aerolinija. Sad, kako ide to sa kompjuterom? Pomoć kompjuter odstrani dva netačna odgovora, ostavi jedan tačan i jedan nasumica izabran netačan odgovor. Kompjuter? Aeroput. Sigurno ste? Sigurno. 100%. Pa ne može da bude avioput jer bi bio jugoslovenski aviotransport sada. Pošto je aerotransport, to da je bio aeroput. Kladite se na to. Da se kladi? Da. Hoće neko da se kladi? Zorane, imali ste 48.000 dinara. Sad imam 96. Sigurno ste? Zorane. Kasno, kasno je za kajanje. To je dobro. To je tačan odgovor. To je dobro. Bravo. Imate još jednu vrstu pomoći. To je pozvati prijatelja. Pet pitanja, 103 miliona dinara. Lepo zvuči, zar ne? Da. I sad, sad definitivno nemate tremu. Pa, mislim, to je druga zagarantovana suma, da, dosta zna da opusti. Dobro. Pa ne samo to, nego imam utisak da, da su pitanja onako pomalo kao skrojena za mene, tako da da li je to slučajno ili namjerno, ne znam, ali ako je to kompjuter radio, onda mislim da vam kompjuter, definitivno sve, kompjuter nije loš. Dobro, ali vam je lepo pomogao kompjuter sa pomoći pola-pola. Jeste. Da, baš je pomogao. Dobro, idemo na 11. pitanje za 192.000 dinara, ali pre toga idemo na reklame pa se vraćamo brzo u studio. Ponovo smo u studiju. Vi želite li da postanete milioner, zapitajte se i okrenite telefone. 041-240-240 i 063-9824. Gospodin Zoran Đinđić, takmičar, stiglo do 96.000 dinara, pet pitanja do 3 miliona dinara. Možda je pravo vreme da pomenemo ponovo kome će novac, već je lepa suma 96.000 dinara i kome će ta suma otići. Još jednom. Pa, ja sam mislio da 119 dece sa Kosova i Metohije, bez jednog ili oba roditelja koji žive na Kosovu i Metohiji sada kao ta deca, a njihovi roditelji su stradali
98. 9. godine, da oni dobiju taj novac i sada je to otprilike po 1000 dinara, mislim da bi bilo u redu da bude otprilike 2-3 hiljade po jednom detetu i mislim da bi to bila neka mera kojom bih ja bio zadovoljan, a mislim da bi oni bili zadovoljni. Od vas zavisi. Imate jednu vrstu pomoći i 5 pitanja do 3 miliona dinara. Spremni ste za 11. pitanje? Onda idemo na 11. pitanje. Kako se zove vladajuća dinastija Monaka? Poznajem. Gibelin? Gelf? Grimaldi? Genovese? Malo je nepristojno, ali poznajem. Poznajem. Da, nepristojno. Ja. Pa mislim, ispašće da je namešteno 700 godina jedna porodica vlada u Monaku koja ima 30.000 stanovnika i koja je jedna od najbogatijih zemalja u Evropi, to je porodica Grimaldi. Definitivno, bili ste bio sam njih. Dva ili tri puta. Da, da. Oni kod nas? Pa oni još nisu bili kod nas. Da ih pozovemo. Suviše su politički, kažem, mali da bismo ih zvali zbog političkih razloga, a suviše lepo žive da bi imali neke druge razloge. Dobro, ako neku privatnu posetu, zašto da ne? Do tada, vaš konačan odgovor? Grimaldi. Grimaldi. Ukoliko poznajete ljude, a kažete da poznajete, ovo je tačan odgovor, naravno, 192.000 dinara. 192.000 dinara. Ovo je već... Sad već dobijam tremu da li da odustanem ili ne, ali probat ću možda još jedno. Pa u svakom slučaju možete videti pitanje, pa onda odustati. A to je isto moguće. Aha, apsolutno. Pa onda idemo do kraja. Idemo. To mi niste odmah rekli. Da, da, naravno, okay, pogledajte da, pitanje i ukoliko želite... Jasno, idemo da vam, naravno. Da pogledamo i sledeće pitanje. Ma. Idemo na sledeće pitanje za 375.000 dinara. Uopšte vam nije loš sistem ovdje, odlično. Nostromo je ime kosmičkog broda u naučno-fantastičnom filmu. Odiseja u svemiru 2001. Planeta majmuna. Totalni opoziv. Osmi putnik. Pa, mogu da potrošim pomoć moje ćerke, mislim, za svaki slučaj. Razmišljam. Kod nas ekspert, pa, mislim, otprilike imam odgovor, ali mislim da bi volio da čujem i nju. Pošto mi uglavnom ili zajedno gledamo takve filmove ili ona gleda pa pamti šta se događa, tako da je ona ekspert. Koji je njen omiljeni glumac, sad znate? Pa to možete da pitati sad kako da. Evo, pitat ću. Da. Pozvat ćemo ćerku. Ona sve serije zna, tako da... Pozvat ćemo ćerku Jovanu. Da. Da. Halo? Da. Jovana? Halo? Ivan Zeljković ovde, vi želite li da postanete milioner? Dobro veče. Ali voliš da gledaš filmove? Volim, volim. Koje filmove? Pa sve. Sve? Komedije najviše. Komedije? Mhm. Omiljeni glumac? Richard Gere. Richard Gere? Da. A... Dobro, glumica? Lisa Kudrow. Mmm. Odmah iz mesta sve zna, jel? Jovana, da li voliš naučno-fantastične filmove? Pa ne baš, onako. Onako? Da. A moraš sad da pomogneš tati? Au, ajde, pokušat ću. Ajde. Jovana, koncentriši se. Važi. Ukupno 30 sekundi, da se ti i tate ispričate, jel može? Može. Vreme kreće sad. Evo imamo da odgovorimo kosmički brod po imenu Nostromo u kome filmu se pojavljuje. Ali. Ovde su navedena dva filma u kojima nema kosmičkih brodova, to je Planeta Majmun i Totalni opoziv, znači ostaje Odiseja u svemiru i Osmi putnik. Dakle, brod Nostromo se pojavljuje u filmu Odiseja u svemiru ili Osmi putnik. Šta ti misliš? Ja mislim da je Osmi putnik. Ja isto. Čini mi se da je Osmi putnik. Da, mislim da je Osmi mislim, putnik. Mislim, ali ne znam. Nisam da sigurna. Osmi putnik. Jeste zajedno gledali ovaj film? Tri puta. Tri puta? Da. I Luka je gledao sa nama. Luka? Šta ti misliš, Luka? Je li Osmi putnik? Ali tata ne sme da se okreće zbog propozicije kviza. Luka? Da, da. Jeste. Pa... Gledali smo sve zajedno. Sve, sva četiri filma smo gledali više puta, da. To su klasici, baš konačno ovo. Osmi put. Za 375.000. Za 192.000, ili? A ne, za 375. 375. Super. Ako nas taj sistem ide.
jako brzo. Imali ste 192 hiljade dinara. Zagarantovana suma je 96 hiljada dinara. A vi imate 375 hiljada dinara! Zorane, 375 hiljada dinara, ovo je ujedno i rekord kviza. Nama je izuzetno drago da smo u ovoj emisiji stigli do 375 hiljada dinara. Molim vas, ako niste sigurni za ovo sljedeće pitanje, nemojte odgovoriti da makar se izjednačimo sa rekordom, ako ne govorimo rekord. Idemo na lep broj 13 i 13. pitanje. Pitanje glasi. Koliko država članica imaju Ujedinjeni Arapski Emirati? Nećete mi verovati, bio sam pre godinu dana. Poznam šejka koji, šejk Zaid, bio sam u zvaničnoj poseti za prošlu novu godinu, bilo u novinama, bio izbio mali skandal, navodno, bila je privatna poseta, znači znam skoro sve o Arapskim Emiratima, kad su nastali, koliko su imali tih državica na početku, koliko su posle imali, koja je najvažnija. Imaju sedam, glavni taj emirat je Abu Dhabi, zato što je u njemu bilo najviše nafte i onda je porodica iz Abu Dhabija, u stvari sada vladarska, mada je Dubaj zapravo sada finansijski najmoćniji. Dakle, definitivno ima sedam. A da vidimo šta će reći kompjeda. Abu Dhabi je centar, Dubaj je glavni grad. Šta rade tamo? Imaju naftu i prave veštačka ostrva od granita i sve zalivaju i imaju grad koji liči na New York. Ako odete u Abu Dhabi, ne možete da verujete da ste na arapskom nekom kontinentu, izgleda kao sred Amerike. Ja sam nadam da će me pozvati neku kraću prijateljsku posetu. Savetujem da što pre posetite, da organizujete tamo kviz i da pitate od koliko se republika sastoji Srbije i Crna Gora. Srbije i Crna Gora. Ali ne da im date milione, nego nešto drugo. Vidimo šta će kompjuter reći. Dve, pet, šest, sedam. Ovaj kviz je inače van konkurencije, za dobrotvorne svrhe. A, već se pravi, znači nećete dati pare. Da. Povlačite ulog, jel? Ne. Moramo ispoštovati formu kviza do kraja. Vaš konačan odgovor je? Sedam. Sedam. Ne računajući nespecijalne izdanja, vi zaželite li da postavite milijarder, rekord je 375.000. Računajući specijalne izdanja, rekord kvize je 750.000 dinara! Naravno, tu i ček na ime Zoran Đinđić, 750.000 dinara, evo je moj autogram dole. Da sačekamo, možda... Da sačekamo, nek bude kod nas, ili nek bude kod nas. Evo, bit će kod nas ček od 750.000 dinara, naravno, možemo reći Zoran Đinđić samo posrednik, jer smo rekli kome ide novac. A mi, prvi put u kvizu želite li da postanete milioner, možemo da pogledamo i 14. pitanje. 14. pitanje glasi. Kom našem poznatom glumcu je deda bio rođeni Nemac? Znate i ono? Pa, da vidimo. Vidjet ćemo. Zoranu Radmiloviću, Danilu Stojkoviću, Predragu Ejdusu, Stevi Žigu. Pa ne bih se kockao, ali mogu posle da odgovorim, pa da, znači, završimo 750, znači... Vi pogledate pitanje? Ne, kažem u redu, zaustavljam se na 750.000. Nećete da probate? Ne. Sigurno? Sigurno. To je konačna odluka? To je konačna. Nemate nijednu vrstu pomoći i odlučujete se da odustane. Da. To je konačno. Jeste. Konačna odluka našeg takmičara je da odustane. A sada... Po čemu mislite? Kako ste... Pa mislim da je Živun, mislim da je on nešto, slovenačka neka varijanta... Linije. Neki Fox, Deutsche i tako. Ali nisam siguran.
To onda obeležili biste? Da. Recimo da se igramo. Da se igramo. Znači ovo je 750.000 dinara, to je vaše. Da. Izvolite. Da, sad, zaista. Da, svaki slučaj, da. Bolje da to znači. Da, bolje za svaki slučaj. Da. Obeležili biste Stevi Žigunu. Da ste rekli Stevi Žigunu, ne biste imali 750.000 dinara, već 96.000 dinara, jer je tačan odgovor Zoranu Radmiloviću. Vidite kako utisak vara, da. Lepo smo se igrali. Da. 750.000 dinara, apsolutni rekord kviza, želite li da postanete milioner? Još jedan aplauz, gospodin Zoran Đinđić.